ako želite da kupite jeftine Minecraft premium akaunte i postite Minecraft premium nalozi prodaja, lajkujte stranicu, link će biti u opisu. Sad ideja 1. E sad, što mi ovdje stavimo, šta nam treba, napravimo što? Napraviti šta? Tu. Evo, neću napraviti šta, okej. Ajde, vidimo stres u kralju. Inače, nadam se da me bolje čujete sada. Stigao mi je danas što je mikrofon, snimio sam unboxing, izbavit ću ga vjerovatno sutra. Isto kad je ovo epizod, da ću prvi izbaviti unboxing po ovom. Pošto... Tako mislim najbolje. E, onda bit ćete vi uporedili, pošto onaj zvuk što je snimao ja unboxing, bio, znači, sa bubicom. Sad, jel' mi je ovo nam bude što? Ajde, mi ću lepo ovo tu da napravimo. Ode, svinice! Ovo znači imam više da odmijemo tu uvjetru. Ajmo, znači, polako, počinu kao da tu ovdje. Znači, ja mogli bi već odavno ovako ovo tu da bude za krave. Da, samo ćemo krave da stavimo. Znači, da treba dosta mlijeka. Znači, ovako. Ej, ja sam
prije želim lako da mislim da mi dražim klipom. Ja se smodnu tiško po toliko mnogo brota. I to je meni potrebno, znači nove smolite, pa da je to tako vrata. Evo nas, znači, nazad. E, ja to kao, fuck, ja to. Sve, ja sam dosta zlata, ajde bre, potrebno. Ne budalo, pa to ću mi. Našim još dosta zlata, znači, znači, neki zlati jabuki. Stvarno su nam potrebno. E, da. Dobro sam u cvetić. Naši prijatelji. Jedno drvo, služi! Gdje cvjetić? Ništa, ostavim tu. Samo pucu na maske. O, dva stiga popriča! Oće mi da nam ostavim. Nigi beži! A, čiju za sve, ovo su bude prava samo nešto, za pravo samo nešto. What the fuck? Ovo će to bude, znači, i sad, šta, znači, samo za prave. Ovo bi sad zrušim. Po tome, znači, samo kravima da bude tu. Dobar te, a? A posljedno ću da napravim tamo da svinje. Ok, male kritura. Thank you.
više od onog cijelja bila. Ušu mali unutra, a mali još si jeba. Uga je užio i sobici. Ajde, mišu jebote. Ja ću lepo sam pokonisati na sobice. Kako ovo neće biti da ću na kraju pozivali, jedna mi je malo skuda razradi na stvari. Zašto si okrutan, Bože? Zašto? Ovo teži trenutak se zove. Hvala, brate, ti ću se prvo početak. Ovo je mali okrutan. Ovo je mali umro sada. Osvetit ću se! U svaku zabijetku. Da, prvo ste mali. Prvo! Prvo! Daj mi malo jebac. Da sam teba. Jedino sam poslano, znači dovedem ovci, na djevce krave. Kravice! Kravice, gdje krave? Kravice! Dođi kravi! Kravice mala, ajde, idemo. Kravice. Ajde, kravice. Ajde, dođi, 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 dođi. Dođi, dođi, kravice, kravice. Ajde, tako na kravice, da se učiš. Nećeš mačko sej tu, jer dve neke prijatelje. Kravice. Kravice. Ajde, dođi. Ajde. Ajde sa mnom, momče. Ti si neki težak bik. Ajde, dođi, mali. Požuri me, ajde. Ali ne moram da skočiš je. Ajmo gore, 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 op, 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 ajde. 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 Ajde, vamo, ajde, vamo. Ajde. Ajde, dođi. Jao, dobili ste bebu, ja sam stao da ste muškovi. Dobili smo bebu, tele, kad se mi lojiti? Pa sam pogodio to lepo, da se sta reći. Užimo kravica, a? Beta, dovoljno ste one kravice. No mi to daje, beža, niti ne treba, treba. I da, nije mi dao ništa. Da, to je taj osjećaj. Mislim i to je bilo to što se tiče ovog klipa, ako se do klipa, ostavite like, subscribe.
I mi mu sledeći put opet to. I ćao!